Da oprostite na pitanju, a šta vam je to? Vlado, hrana. Pa ja znam da vi volite da pojedete, ali baš toliko. To je seno. Kakvo seno? Znaš ti šta je seno? Suva trava. Pa znam, ali ko to jede? Ja sigurno ne. Ne, mislio sam s obzirom na ovu krizu da i vi niste prešli na vegetarijansku ishranu. Jao, da vam pričam, pre neki dan uđem jedna u kola, nema 30 kila, sve sa krevetom, bleda, područnjaci, jedva se drži žena na nogama, ja pomislio pozdilo ženi da je vozim u bolnicu. Kad ona kaže kakva bolnica, šta ti tu meni podmeće, šta meni fali, kao... Vlado, molim ti, nemoj da mi pričaš priče sa bajle. A? Nemoj da mi pričaš sa bajle. Vlado, da ti kažem nešto, ovo je seno za Anđela. Za Anđela? Za kakvog Anđela? Da niste i vi zalutali u religiozni misticizam. Uđi mi pre neki dan neki u kola. Bože, ja gledam njega, gleda on mene, sav obučen u belo. Poslastičarlije, pekarlije. Ajde. Pokre, deco! Vlada nas sigurno čeka pred kuću. Ajde, brže. Ajmo. Ispredajte, Narode, ovde sam. šta ti radiš tu? Dobar dan, dobrodošli na hipodrom. Trka počinje za 5 minuta. A ne, za nas nema trke. Anđe i ja smo se dogovorili da je ipak vreme za penziju. Prevozit ćemo posetioce hipodroma, on će moći sam da se izdržava, a ja ću moći da ga jašem kad god hoću. Koliko košta jedna vožnja? Za vas prva vožnja besplatno. Ajde, upadajte. Ajmo. Pa nije valjda opet. Evo, čestitam, u vašim godinama praviti decu tim tempom, to je stvarno podvig. Pa nije moja beba. Kako nije vaša beba? Pa ja sam se vidio pre neki dan. Pa nije ni Jasnin. Neko nam ostavio pred vratima bebu. Presekao sam se. A mora da je snimio koliko deci imate, pa računa bit će za njegovo mesto, brate. Kakvih ljudi ima da vam pričam pre neki dan, šta mislim? Molim te, nema da pričaš. Ne, neću. Neću, ma ne mislim. Batali pričaj. Ma da, brate, sad čuti moj voz. Čuti i vozi. Moramo nešto da učinimo. Šta? Da spasimo bebu. Moramo da izvučemo iz doma kako znamo i umemo. Ja prihvatam i da je čuvam. Vidi, konačno je došla. Pa ćao, Melone, pa desni. Ćao, Vlado, ajde dođi na kolače, mi častimo. Aha. A kojim povodom? Dobili smo sestru. Sestru! Još jednu! Pa čekaj, bre, ljudi, pa vi stvarno niste normalni, majke mi, pa vas će uskoro da bude više od Kineza. Ćuti jedi! Pa jel ja mogu sve ovo da pojedem? Možeš se. Pa ja mogu ovo sve da pojedem. Što mi se desilo pre neki dan? Čovječ, udi mi čovjek u kolam i pitam gde da vozim. Kaže, vozi na most. Ajde, rekao, dobro, vozim na most. Dođem tamo, stanem na most, rekao, aj, evo, stavaj smo sad na sred mosta, šta ću da? Hoću da se ubijem, kaže, hoću da skočim sa mosta. Ja pretrnuo. Pa rekao, znaš da plivaš? Pa kaže, znam, pa kako ćeš da se ubiješ kad znaš da plivaš? Vidim, tu sam nešto zbunio, tu smo to ono, rekao, dobro, imam ga. Pokolebao sam ga, spasao sam jedan život. Kad on džep, iz džepa izvadi kašikaru, kaže, sad ću odignem u vazduh i tebe, i sebe, i ovaj Mercedes, i sve. Rekao, zašto mene? Kaže, simpatičan si momak, idemo zajedno na nebo. Ajde. Idemo. Hoćete da vas bacim do porodilišta? Ne idemo u porodilište, idemo u dom za napuštenu decu. Dom za napuštenu decu? Da. Čekaj onda. Ajde, daj. Ulazi. Molim te, Neme, molim te. Ja sam mlad, mislim, razumeš, ja ne znam kako to te objasnim. Vlado, ti treba samo da ćutiš i da klimaš glavom. Samo to. Nešto, mislim, sve traži od mene, samo to nekako. Moja mama sazna, mislim. Vlado, molim te. Dobar dan.
Izvinite, mi smo došli da se raspitamo kakva je procedura oko usvajanja deteta. Mi bismo, znate, hteli da usvojimo jednu napuštenu bebu, pa su nas uputili ovom. Procedura je vrlo komplikovana. Jeste li venčani? Da, već 2 godine. I znate, mi ne možemo da imamo decu, pa smo mislili... Zar ne, Vlado? Jadnik. On je nem, znate, ali strašno voli decu. Sačekajte, doneću formulare. Koliko je beba ovde? Šta ako znao pogrešno? Kako ćemo popoznati? Poznaćemo je po nosu. Evo je naša beba. Ne, ja sam gotov, ja sam mrtav čovjek, ja ne znam jeste vi svesni šta ste uradili, ukli ste dete, to. Ćuti i vozi pažljivo. Dobro, i šta ćemo da radimo sad sa tom bebom? To je naš problem. Ne, nije to samo vaš problem, to je moj problem, razumiješ? Moja mama će umreti donoseći pakete u zatvor, šta ste mi uradili? Dobro, ako će ti biti lakše, možemo da se venčamo. Zašto bi se venčavali? Da ozakonimo dete. Mislim, formalno da se venčamo, a posle ćemo odmah da se razvenčamo. Treba ja da se venčavam. Ma ti si brzi Gonzales, još se nisi ni oženio, već si dobio dete. Čestito. Neki čekaju na bebu 9 meseci, a ti, Vlado, sve obaviš za jedan dan. Vlado, jasno je za tebe premija, ona je umetnica, intelektualac. Šta si ti? Ti si jedan običan taksista. Si jedan običan banalni muškarac. A nisi ni tako lep. Ja uopšte ne razumem zašto ja se hoću da se zavladim. Pa da ozakonimo bebu. Ali to uopšte nije naša beba. Nema veze, vidi kako je slatka. I to kaže tati, papa. Ne, ovo je stvarno noćna mora, majke mi. Ovo je neki ružan san, ja moram se prejeo kolače. Ne, stvarno mislim, mama! Vlado, evo ti pelane, flašice kod bebe. Znaš šta ljudi, ja stvarno ne mogu da radim sa bebom. Vlado, lepo smo je smestili, uopšte ti neće smetati. Evo vidi, ima mesta koliko hoćeš. Da, Vlado, samo danas nema ko da je čuva, moraš ti. Znaš šta, ovo je stvarno čisto udilo, mislim, stvarno, ja ne umem sa bebom, razumeš, mislim? Ja sam mlad, mislim, bez te, razumeš što ću ti kažem ja? Bez te vrste iskustva je. Veži se. Evo, sad ću. Jeste li vi došli po nas? Žurimo na stanicu. Gde ćemo, šefe, kuda da vozim? Čingrina 33. Činglina 33, pa to je moja adresa. Pa tačno idemo tamo. Pa ne, tek sam počeo da radim, šta ću kući. Sad nas ti nisi pozvao na kafu? Pa ili jesam? Jesi nego šta? Pa dobro, ne znam, stvari, ne sećam se, neću da insistiram ako hoćete, može, dobro. Meni se strašno pije kafa. Pa dobro. Jeste, mama, s jednim policajcem da... Nisam uhapšen. Mama, nisam uhapšen, to je moj prijatelj, hoćemo se vratiti na kafu i to je sve. Vidiš, što ga ne vodim u kafanu, Pa evo, sad ću da ga pitam. Šefe, a da vas odvezem ja u neki kafić na kafu? Pa ja sam čuo da ti kovaš najbolju kafu u gradu. Ajde, idi i pitaj, ajde. Mama, on kaže da ja kuvam najbolju kafu na svetu, mislim. Pa ne znam, mislim, nisam dirao špore dok ti nisi tu, normalno. Pa ne znam šta hoće, mama. Nisam uhapšen! Eto vidiš, sad ti je pozlilo, pa normalno da ti je pozlilo i sad moraš da ideš kod lekara. Mama, samo da, molim, izvućemo se kad budemo ušli u kuću, samo da... Isključit ću špore kad budem skovao kafu, samo nešto te pitam, mama, molim te.
kako se kuva kafa? Jel u redu? Evo, u redu je, možemo kod mene na kafu. Ona će ostati nekoliko dana kod tebe. Ko? Marija. Šefe, ne mogu. Mislim, ne smem. Mislim, šta će reći moja mama? Ja sam mlad, bez iskustva, nepoznatu ženu, tek tako dovodim u stan. Ma nije ti nepoznata, upoznao si je pre 10 minuta. Poznavala, ona je sigurno udata, mislim, šta ako se pojavi njen muž. Ma muž je u Americi, neće doći. Ostaće samo nekoliko dana. I još nešto. I ti ćeš ostati nekoliko dana i nećeš izlaziti. Bićeš stalno uz nju. Dan i noć. Dan i noć, šefe, mislim, ja bi za vas uradio sve. Ako treba se voziti do Amerike, vozit ću. Dan i noć dok ti drugačije ne kažem. Mislim, ja bolje da se obesim u prvu banderu nego sačekam da mi se mama vrati od lekara. O, majko moja. Dobro, ubedio si me. Ajde, vozi na Adu. Brzo. Vlado, sačekaj ovdje, brzo se vraća. Ajde, Mari. Ovdje imam jednog prijatelja i pesnika. Kod njega ćeš biti sigurna. Vlado. Ajde, probudi se. Ajde. Šta je, gde smo? Koliko sati? 5:30. 5:30, joj. Joj, šefe, pustili ste me cijele noći samog u kolima, u mraku, pojeli su me komarci. Ovdje nema komaraca, ajmo da pričaš. Joj, nema komaraca, to su slepi miševi, još daje vampiri, popili su mi liter krvi. Moramo hitno da idemo u zavod za transfuziju dok još nije kasno. Inače sam mrtav čovjek, majke mi. Ćuti tu i vozi, ajde. Ajde, požurite vas dvoje, požurite. Ljudi, ja stvarno hoću da pomognem da spasemo Davida, ali šta ako provali da nisam žensko, razumeš? Mislim, ja sam mlad, ne bih volio da umrem, ostavit ću samohranu majku kod kuće i... Ma ne mogu u ovom mraku ništa da primete. Ne mogu u ovom mraku s 20 metara, kad budem prišao... Vlado, samo ćuti, bit će sve u redu. I ovo je tu uz nas. Evo ti tašno. Tvoja mama će biti ponosna na tebe. Evo ga. Aj bre, mali, nema se dereš to ko magarac. Radi tačno šta ti se kaže i bit ćeš brzo kod svog tatica. Ćoro, proveri pištolj. Ljudi, oni će mu biti, oni su testament. Vlado, budi hrabar, molim. Vlado, korače mirno. Ja ću o svemu drugom da brinem. Ajde. Kreći. Neka krene ka nama. Ja puštam malog na pola puta. Mogu da zakoračim, ali svestit ću se. Hrabro, Vlado, hrabro. Sad sve zavisi od tebe. Polako, mali, polako. Bićeš brzo kod tatice, šta ti je? Ajde. Ajde. Davide, sine! Gdje si, bre? Lutko moja. Ruke u vis! Baci pištolj! Na kola ruke! Vlado! Pa gdje si, Džine, bre, gdje si? Vlado. Mama,
Mama, ja moram nešto... Nema šta da mi kažeš, pogledaj koliko je sati. Mama, molim Kasnimo te, na ali avion, molim važno te je. zatvori taj kofer da završimo Mama, već jedno malo molim te. pakovanje. Kasnimo na avion. Ljudi, ja ću zbog vas morati kupiti kombi. I što bi ja volao da idem u New York. Ja tamo bi se snašao, ja sam mladi sposoban, ja bi za godinu dana ubio milion, majke mi. Aj, brže 100%. Pa ne, stvarno, evo pre neki dan vodim čovjeka, traži vodokotliće, kao nema ih nigde u gradu. Ja slučajno vidio jednu radnju, odvezem ga tamo i on čovjek uđe i kupi sve vodokotliće. Ja se pitam šta će mu toliki vodokotlići kad odvezem ga na adresu njegova radnja. Nismo izvadili sve vodokotliće iz kola, on je već jedan stavio izlog i okačio cenu 3 puta veću. A ja ga odveo, čovječe, da sam znao pa da mu ih ja uvaljam. Pa srećan put i pišite kad stignete. Jasna, ovo je mali poklon za tebe. Pa nije treba. Pa kupio sam ti narukvicu, mislim da me se ponekad setiš. I urgravirao sam ti posvetu, da. Izvini, seti se mene i znaj da moje srce za tobom... Bene, da. Pa jel ti se dopada? Sviđa mi se. Pa ne, mislim, stvarno... Ne, stvarno mi se sviđa. Hvala ti. I mislit ću na tebe, znaš. Polazak aviona na liniji 580 za New York. Izlaz D8. Priznaj, Boško, da si ti sve ovo organizovao. Ti si nagovorio decu da ostanu. Nije. Samo ti, veruj mi, nemam veze. Sve je to život organizam. Za sve sam ja. Ne, ali ja stvarno ne shvatam u čemu je fora. Ako ste išli samo na izlet na aerodrom, što ste vukli ulike stvari. A pa mi smo jedna oprezna porodica, mi uvek nosimo se sa sobom, a tako? Ma vi ste bili jedna čudna porodica, znaš. Ja i ljudi da vam pričam. Vlado, čuti tu i vodi. Što se mislim dobro da niste odlučili da idete kolima u New York. Fenomenalna ideja, šteta što se toga ranije nismo setili. Možda ja sad treba da ti vratim ovu narukvicu. Ma jak, nego su sad ti stihovi malo bez veze. Celu noć sam se trudio da ih sastavim. Kuda ću ja sad? Zar nemam ni stan? Ne brini, imaš nas. Dobro, svako zlo ima svoje dobro. Mislim, bolje da smo se vratili sa našeg aerodroma nego da smo išli čak do New Yorka pa se odande vraćamo. Ajmo, let's Sine, sandvič, sine. Ajde. Zaboravila si sandvič. Hvala ti. Evo će te opratim do fakulteta. Što? Pa ima mnogo manijaka na ulicama. Daj, šta ti pade na... Slušaj, vodi računa o sebi. Nisi mali. Volim te. I nemoj da briniš ništa. Dobro, sine, i ja tako. Evo ga, Vlada. Dobro jutro. Vlada me vozi. On je član našeg štrajkačkog odbora kao predstavnik radničke klase. Ja sam samo zadužen za transport, ja u stvari nemam pojma o čemu se tamo radi. Mislim, ja samo vozim kad me pozovu i kažu gde. Mnogo je skroman. Vlado, ti si deo revolucije. Ma kakva revolucija, čoveče, ja samo vozim. Ništa ne vidim, ništa ne čujem, samo vrtim džebre. Boško, o ovome nikome ni reči. Obećaj mi. Rekao sam, sine, ćutaću po grobu. Dobro, i još nešto, ovih dana neću imati mnogo vremena. Morat ćeš malo više sam da brineš. Dobro, ne brini. Ćao. I pazite se, deco. Mi treba da smo svesni da je studentski otpor danas jači nego ikada i da mi moramo biti pobednici u svim budućim bitkama. Kaži mi nešto iskreno. Šta ti misliš o meni? Šta ja mislim o tebi? Ja te stvarno zanima šta ja mislim o tebi. Zanima me.
Pa ja sam uvijek mislio da ti mene tretiraš kao stvara, ne kao nešto što može da misli o tebi. Kako to misliš stvar? Pa šta ja znam, ti stalno nešto komanduješ, aj Vlado ovamo, aj Vlado onamo. Sedi on. Izvini, ne mislim da stalno me premeštaš s jednog mesta na drugo. Izvini. Ne, izvini ti. Ne, izvini. Znaš, u celoj ovoj gužvi ja sam shvatila da si mi ti najdraži. Stvarno. I sve te velike reči, to revolucija, istorija, nemaju nikakvog značaja pred jednom prostom činjenicom da te ja volim. I da mi je to trenutno najvažnija stvar na svetu. Ti znaš da, mislim, ja sam tu mladi, nemam tu iskustva, da... Vreme je da ga stekneš.